sali mogla da potakne na razmišljanje, a to je: ne nalazimo te na spisku uspešnih. Objasni tu činjenicu sada. Ne, nije ti nedostajala prilika, nada, kao i obično nisi reagovao kako treba tada. Molim vas, uzmite ovo ozbiljnije nego što sam ja uzela i gledajte da li je ovo vaša prilika, da li još imate prilika, posebno vi koji ste u lepim godinama, srednjim godinama, znači da li stvarno iskoristiti ili ne ovu priliku. Pa evo, ja ću vam je ispričati, a vi ćete odlučiti. Da li vam nešto smeta, zbog čega biste vi sve ovo radili, ne ovo nego bilo šta drugo, ja ne znam. Ja u ovaj posao ulazim, znači, tako što sam prekinula ili sve mostove porušila za sobom i rekla da ovo jeste ne poslednja, nego najbolja prilika koja mi je ukazana u zadnjih 30 i nešto godina mog života ili radnog života. Ne samo zbog nedovoljne plate, ne samo zbog fiksnog vremena, zaista zbog slobode koja svaki, znači svaki čovek treba da teži ka toj slobodi, a ne slobodi nekoj, ne znam kakvoj, nego znači finansijskoj slobodi, onaj koji će mu doneti i duhovni i materijalni mir. To je bio moj faktor zašto sam ja večeras ovde. Naravno da su nama u životu ponuđene, svima nama, razne mogućnosti. To su, recimo, klasičan biznis, gde možemo, svi mi smo pametni, svi smo mi rođeni sa 9 ili 10 kad smo izašli iz porodilišta, ali zaista taj klasičan biznis traži veliki početni kapital koji svi nemamo, a uspeva sa vrlo malim procentom, znači nekih 5% ljudi uspe u klasičnom biznisu. U prvim godinama poslovanja 90% njih odustaje. Franšizni biznis, kao što je biznis koji ćemo večeras čuti, jeste biznis koji zaista ima veliku mogućnost da uspete, čak preko 75%. Taj franšizni biznis, klasični biznis, ne ovaj naš, traži ogromne investicije. Naše ne traži ništa, samo malo dobre volje. Vi ga imate u rukama. Vi večeras koji ste prvi put tu, imate mogućnost da radite posao franšizni, znači onako kako vam je već rečeno, a to znači da postoji način kako da stignete do cilja. Investitori, to su ljudi koji imaju, jel tako, novac na raspolaganju, već početni kapital i neki već kapital koji su stekli i oni mogu sa tim kapitalom sada da raspolažu, odnosno da ga oplode. I naravno postoji još jedan oblik, a to je network marketing, to je, može se reći, preduzetništvo za svakoga. Znači 7 milijardi ljudi zaista može da otpočne ovaj posao zato što ne zahteva početni kapital, ne zahteva nikakvo predznanje. Network marketing je posao koji se uči uz posao. Ako je Bill Gates i Warren Buffett rekao, odnosno ako su rekli da je ovo jedna od njihovih najboljih investicija, znači najbolje novac gde su uložili, onda ja stvarno ne znam šta da vam kažem posle toga. Možete se, naravno oni, opet kažem, koji su novi i koji još uvek savladavaju te prve korake, možete se vi buniti oko tog MLM-a, može vam biti nezgodno što to radite. Sad čula sam od Roberta da on uopšte nije ni znao da je to neki problem biti u MLM-u. Meni kad sam počinjala je bio problem. Ja moram to da kažem, ne sada, nego pre 15 godina. Ja dolazim iz jedne male sredine gde se svi poznajemo. I kad je jedan inženjer, profesor, uzeo torbu i krenuo da prodaje sapune i praškove i tako dalje, to sam bila ja, to je bilo jako neprijatno u to vreme. Međutim, to neprijatno je moje porodici donelo boljitak, tako da me baš briga što je njima bilo neprijatno, što njihova sugrađanka prodaje praškove i osim da se voli, a treba da se bavi profesorskim poslom. Tako da, zaista je teško na početku, posebno ljudima koji imaju neki svoj stav o tome da su sad doktori, inženjeri, profesori, advokati danas, a nemaju novca. Teško im je da shvate da mogu da opet budu i profesori i advokati, isto sve to, ja ne bih nikad prestao da budem to što jesam, ali novac koji nam se nalazi sa svih strana ovde meridijana zaista možemo da pokupimo, a da nismo profesori ili ne znam već advokati i tako dalje, doktori. Jel? Pa eto, sad stigo smo na početak, SNET, Shopping Center Network Srbija, firma koja nam pomaže da sve ovo što sam vam ispričala lepo, lako, jednostavno radimo, jeste osnovana
pre samo dve godine, opet kažem, večeras ću se obraćati najviše onima koji nas prvi put slušaju na webu i oni koji su večeras u ovoj sali prvi put. Znači, firma koja 4. februara, to je sad sledeće subote, slavi svoj drugi rođendan, uspela je, da kažem, da privuče pažnju zaista veliki broj ljudi. Ono što ja sad mogu da vidim, a to je da ćemo zaista za godinu dana, otprilike, mislim za kratko vreme, neka bude i dve, ali će svi, ali zaista svi, ako ovde u Novom Sadu ili u Vojvodini ili u Srbiji, bar čuti za shopping centar Metro. Znači, prosto neće postojati ni jedna porodica gde neko nije čuo za ovako jednu priču. Znači, u to sam 100% ubeđena. Zašto? Zato što je ovo stvarno jedan veliki, veliki, veliki start naše firme. Ogromna ideja, ja ću o toj ideji isto pričati malo kasnije, a ono što je, da kažem, u osnovi ovog velikog poslovnog projekta koji će sigurno obići svet, mislim, ja sam pričam za Srbiju jer ćemo mi to čuti, jel? Nećemo čuti možda dalje, a to je da ova firma nama obezbeđuje da preraspodelimo ono para što imamo tako što, da kažem, sa nešto malo novca koji ćemo sigurno potrošiti u dogledno vreme, možemo napraviti veliki kapital. Znači, možemo izvršiti preraspodelu sredstava iz sopstvene potrošnje. Ovo prva rečenica obezbeđuje preraspodelu sredstava iz potrošnje, to sam sećam se pitala Roberta, jel smem to da kažem, zato što je to bio najbolji način da izbjegnem mnoga pitanja. Mnogi su me pitali o čemu se radi. E onda sam ja rekla ovako jednu prilično za mene komplikovanu rečenicu, obezbeđuje preraspodelu sredstava iz potrošnje, onda su oni rekli, a, to je nešto ozbiljno, da, međunarodni poslovni projekt, to je nešto ozbiljno, da, to je nešto jako ozbiljno, i dan danas mislim da je jako, mnogo ozbiljnije od toga, ali zaista jeste tako, ja sam ga tako doživjela i kad hoćete nekog da odbijete preko telefona, mislim da odbijete ono, a šta, o čemu se radi, i tako dalje, slobodno mu tako nešto glamurozno kažete da se isprepada i onda će doći. Elektronsko poslovanje, to vidite i sami, znači oni opet koji su prvi put tu, vidite da samim tim što ste došli ovde i što znate da nas sad sluša barem nekoliko evropskih zemalja, znate da se radi, da se sve to radi zahvaljujući elektronici, odnosno internetu. Ovde ćete naučiti, ako već niste, neke osnove poslovanja, znači vezane za elektroniku. Ovde ono što je jako bitno, naučit ćete sve i da nećete da planirate svoju buduću kupovinu. Ono što vas verovatno ni roditelji nisu stigli naučiti, bar mene ne, a to je da možete zamisliti da štedite kupujući, možete da zaradite kupujući i još možete da investirate u ovaj posao. Kratko, vrlo, pošto mislim da će o tome još biti reči, naša firma je mlada, dve godine tako, od osnivanja, a ono što je bitno za nas, to je šta je ona uradila za ove dve godine. Povezala je preko 2000 partnerskih firmi u Srbiji i u okruženju. 132.000, verovatno je danas premašena ta brojka, ja sam nešto oko 900 i nešto, pa sam 132 napisala jutros, registrovanih potrošača. Dakle, ljudi koji već znaju za ovu ideju. 132.000 ljudi. Samo neka sutra od tih 132.000 dvoje njih, znači svako još jednog, jel tako, obavesti, mi već sutra imamo jednu armiju od 250.000 ljudi koji su čuli za SNE. Znači, šta je to? Ja ne mogu to ni da zamislim. I ono što je još važnije, a to je da zaista ničim nismo ograničeni, da nam je tržište ovog momenta 10 evropskih zemalja, što znači da ako ima 10, bit će i 20, bit će i 120. Ja ne znam sad koliko u svetu ima momentalno zemalja, ali sigurno da za kratko vreme, kad kažem kratko vreme, verujem da će za najdalje 5 godina zaista onako biti SNET World, mislim da će to biti skroz normalna stvar. Znači najdalje, ja verujem da je to već jako dugačak rok, ali evo neka bude 5 godina, pa Bože zdravlje, vidjet ćemo se za 5 godina. Ono što ovde možete da vidite, to je samo koje su to zemlje, znači počevši od Rusije, Mađarske, Rumunije, Holandije, ex-jugoslovenskih država, svi oni su znači prihvatili da rade ovakav način poslovanja.
I evo sad da kažem, šta je to u osnovi, zbog čega je to nešto spektakularno, zašto je to nešto drugačije, zašto je to Robert Frale i ljudi sa kojima sam se kasnije sretala u ovom poslu stalno govorili fantastično i Željko, genijalno, ja se smenio, kažem, šta je genijalno? Mislim, reći genijalno, to je strašna stvar, znači što znači genije? Pa to je Tesla, mislim, to je za mene genije. I onda sam mislila, da, malo je to mnogo, mislim, ipak malo spustite loptu. Međutim, ja danas stvarno odgovorno tvrdim da je ovo genijalna ideja, znači ne vrh ideje. Zarađujemo od svega što svaki čovek svakog dana svakako kupuje. Ja ne znam stvarno šta posle toga, treba sad da se potpišu ugovori i da krenemo da radimo. Znači, svi mi koji smo u poslu i vi koji ćete sutra biti u poslu, imate mogućnost da zaradite od svega što jedan čovek, ne vi, nego svi ljudi, svakog dana svakako kupuju. Poslovna delatnost, znači šta je to što SCNet radi, odnosno u čemu nam pomaže, a to je da dve grupacije, jedno su potrošači, a drugo su vlasnici kompanije, vlasnici firmi, da ih na neki način poveže. A to jeste, da kažem, genijalnost ove ideje, da svi mi koji kupujemo svakog dana svašta nešto, tražimo da to bude kvalitetno i tražimo da to bude jeftinije. Isto tako, ljudi koji imaju svoje firme, koji se bave robom i uslugama, prodaju, je li tako, oni traže lojalne potrošače, traže ljude koji će kupovati, ali svakog dana, svaki put, znači ako je to obuća, onda će svaki put otići u tu istu prodavnicu. Dakle, samo zato što je SNET uspeo tako dve velike grupacije, a to su najveće na planeti, mislim da ne postoji ništa veće, uspeo da objedini na obostrano zadovoljstvo, možda je i to ta genijalnost koja se non stop provlači kroz ovu priču i ja ću je sad upotrebljavati, iako nije bilo tako malo, prvi šest mjeseci, onako nešto, nije mi se činilo da je to toliko veliko. Šta ćemo sve kupovati kroz SCNet? Pa sve, rekli smo sve. Ja ću krenuti od kraja, a to su kuće, automobili, bazeni. To su velika, znači i tehnička i ostala sredstva. To ćemo kupovati, to možemo da kupimo. A šta je ono što mi svakodnevno kupujemo? Pa to je i hrana, i hemija, i odeća, i obuća. Sve to, i naravno mnoge usluge, jel tako, koje nećemo nabrajati, mi sve to već danas imamo kroz SCNet sistem. Znači, već danas, ovih, opet kažem, ponavljat ću još, možda još neki put, koji prvi put slušaju, treba da znaju da je sistem potrošnje zaokružen. Znači, bukvalno mi sada možemo sve što nam treba da kupujemo samo kroz SCNet sistem. Ostaje nam samo parking servis, malo Elektrovojvodina i ne znam šta, komunalije i gotovo, nema više šta. Kad je njih ubacimo u sistem, onda nećete više ništa drugo ni raditi, nego se tako zabavljati sa svojom web kancelarijom preko SCNeta. Ono što meni daje za pravo da ovo sve pred vama kažem, to je da osim priče da je ideja odlična ili genijalna, to je da zaista i drugi su to isto videli. To je video, znači, i NIS Naftagas, to je video i MTS, to je video i Lanac Maxi Diskonta, to je video ili videli, znači, menadžeri iz Lilija. To su videli i mnogi drugi koji se nalaze van Srbije, a vode naftne kompanije, vode telefoniju, vode velike lance prehrane. Koliko oni mesečno ili na godišnjem nivou zarađuju, to ćete moći, znači, sami polako na internetu da pretražite. Radi se o milijardama eura ili dolara na godišnjem nivou. I sad zamislite da vi, odnosno mi svi ovde večeras i ovi koji nas prate, imamo mogućnost da od tih milijardi koji se vrte svakodnevno uzmemo jedan deo vrlo legalno, znači na jedan legalan način uzmemo i ta sredstva, vratimo sebi u džep ili zaradimo, kako god vam je lepše da razumete. Na koji način se to radi? To je jedna, mogu reći ovako, pošto ja tu po struci sam računarski inženjer, programer i bavila se 25 godina tim poslom i bila profesor i tako, mogu da kažem, znači, da jeste jedan složeni sistem. Taj kompenzacioni plan koji služi da se isplati potrošač, odnosno mi kao saradnici potrošači, jeste relativno komplikovan, ali ne toliko da ga ne razumete iz tri čitanja. Znači, pažljivo pročitajte, pažljivo sa svojim domaćinima
prelistajte svaku stavku toga šta piše u kompenzacionom planu i ja verujem za nedelju dana da ćete naučiti jednu veliku nauku koja se možda na fakultetu uči pola godine, jedan semestar. Znači, sami sebi kažite nedelju dana učim kompenzacioni plan. Zato vam, to vam kažem unapred, zato što možda večeras nećete razumeti i puno njih ode iz ove sale i ne razume u stvari, da kažem, sve, pa tako nemojte se zbog toga ni opterećivati mnogo, naučit ćete. Kada smo rekli da SNET udružuje potrošače i firme partnere, onda smo mislili naravno na zdravim ekonomskim osnovama, ne onako samo što se mi volimo pa ćemo se sad družiti. Firma partner, da bi postala firma partner, ima besplatno uključenje u SNET sistem, ali za uzvrat mora da se odrekne dela svoje dobiti. Zašto? Pa zato što će dobiti prvo svoju objavu na sajtu, znači 24 sata, 132.000 ljudi ima mogućnost da odabere firmu. Mi ovde koji stojimo ili pričamo također reklamiramo te firme, znači imaju i tu mogućnost, a za uzvrat dobijaju 132.000 mogućih lojalnih potrošača. Eto zbog čega je razlog zašto su oni ti veliki, naravno na stotine malih, prihvatili našu saradnju. I sad kroz jednu priču, znači radi se o firmi partneru koja je dala 10% popusta, znači to je jedna priča matematička jer firme daju i 3%, firme daju i 15% i 20%, sve zavisi kako se dogovore. Ja ću vam sad ispričati taj neki model sa 10%, prosto da vam bude lakše da propratite. Dakle, ako firma partner sklopi ugovor sa SNET-om i kaže da ćemo popust od 10%, SNET je to prihvatio i SNET vrši preraspodelu sredstava. SNET, ne firme partneri. I kaže SNET, znači naša firma, uzme 1% za sebe, za svoje poslovanje, 1% vraća vama odmah na vaš račun povratka novca. Ono što je lepo u ovom poslu, to je da se ne radi s novcem, kešom. Znači, nećete ga dobiti na kasi, dobit ćete ga na račun i onda raspolažete sa tim novcem preko računa. Dakle, 1% ste dobili samo zato što ste hteli da probate kako ovo funkcioniše. 2% u visini ide na sledeći način, a to je da 4 osobe iznad vas koje su vas pozvale, znači vas je pozvao vaš domaćin, a njega njegov i tako dalje, do 4 visine, dobija 0,5% od svake vaše buduće kupovine. I to naravno za vas i ne predstavlja nešto jako dobro, koje je možda jedino što vi ne dobijate u SNET-u, ali zbog toga imate još nešto, a to je ostatak od 6% koji se na vašem računu akumulacije pojavljuje prilikom svake kupovine. Sve što kupite, 6% vam se vraća na račun akumulacije. Račun akumulacije je račun koji ne možete da stavite u krajnju potrošnju, nego taj račun akumulacije vam služi da zaradite novac. Znači, oni vas teraju da štedite i onda vas, zamisli, nateraju i da zaradite od toga što ste uštedili. I sada, pošto ste vi svojim prijateljima koji su vas večeras pozvali omogućili 0,5% od svake vaše buduće kupovine, sad isto to SNET poklanja vama kao mogućnost. I kaže, registrujte sve svoje prijatelje, poznanike i oni koji to nisu, jer i oni kupuju i hleb i mleko i idu oni na benzinsku pumpu i telefoniraju. I uključite besplatno jednog momenta nekoliko ljudi i onda ćete vidjeti u stvari šta se dešava. Znači, probajte, prvi taj najteži korak je kako reći nekom da bilo šta uradi, a to je da besplatno uzme karticu. Pa probajte, 10, 15, 20, igrajte se sa sobom, znači pokušajte da vidite koliko vi to možete, koliko smete puta da izgovorite besplatno uključenje i tako. Prosto vežbajte taj deo posla. I sad zamislite da tih 10 ljudi koje ste vi registrovali isto to uradi, pa onda tih 100 ljudi isto to uradi, pa tih 1000 ljudi, jer svako po 10 samo neka to radi, isto to uradi, vi ćete imati jednu armiju vaših potrošača. Dakle, ono što mnoge buni, ne znam, verovatno u vašim poslovima čujete tu reč piramida i tako dalje, vi kad postanete saradnik SNET-a,
Vi pravite svoje udruženje potrošača. Vi pravite svoj lični posao. Znači, sve počinje od vas i nema ništa gore i nema ništa dole. Znači, sve je na vama. Vi kreirate svoju potrošačku mrežu. Znači, to je vaš posao. E sad, ako ste razumeli da imate prava da preporučite svima na kugli zemaljskoj, do četvrte dubine dobijat ćete 0,5% od svake kupovine svih tih ljudi, znači ma gde se oni nalazili. Da li je to malo ili mnogo, ne znam, izračunat ćete. Ali recimo, na tom primjeru od oko 3000 ljudi o kojima smo pričali, tog vašeg udruženja potrošača, da oni samo 100 eura mesečno potroše u maksiju. Evo, ništa više. Nemaju auto, nemaju telefon, ali moraju da jedu. 100 eura mesečno, 3000 ljudi za neko vreme napravit će 300, evo ovdje, pošto smo 311, ali tako, 3110 kartica podelili, to bi bilo 311.000 eura. To je novac koji večeras, odnosno ovog meseca, januara ili februara, će sigurno proteći i sa vama i bez vas. I sa SCNetom i bez njega. Pa sad zašto, ako već postoji mogućnost da uzmemo 0,5%, ne bismo to uradili? Znači, 311.000 eura vaši potrošači iz vašeg udruženja su napravili, a vi imate 0,5%. 1555 ovdje piše, nebitno je koliko piše. Bitno je da znate da od danas pa nadalje neko vam nudi da zbog preporuke dobijete 0,5% od svega. I od prodatog auta, i od prodatog stana, i nameštaja, i hleba, i margarina. Od svega. Da li ćete vi to uraditi? Da li ćete preduzeti nešto? Mislim da bi bilo u redu. Zašto? Pa zato što ništa ne košta ovog momenta. Zaista ništa ne košta. Zamislite samo kako je počeo ponovo Nikola Tesla, jer tu je ono gdje sam se ja zakačila za genijalnost ovog sistema. Pa nije on reku pregradio i zaustavio tok reke. Ne. Stavio je branu, napravio tamo još nešto malo mehanike, elektronike i evo nama struje. A reka Nijagara ili bilo koja ili Dunav i danas teče. I 311.000 eura će i dalje da teče. S tim što 0,5% se vraća vama. To je ta sjelica. Eto, napravite tu sjelicu i vratite jedan deo novca u vaše džepove legalno. To bi bio taj potrošački model. To je onaj deo gdje vi zaista nemate nikakvu obavezu ni pred kim. Onog momenta kad želite da imate obavezu pred sobom ili pred onima zbog kojih ste ovdje došli večeras, ne mislim na domaćine, mislim na vašu porodicu, možete da krenete u posao. Posao može da se radi na dva načina. Ono prethodno nije bio posao. To što ste sa komšinicom popili kafu, zaista nema veze s poslom. Nema mnogo veze, malo da, tamo 0,5%. Koliko je kafa toga. Međutim, SNS vam daje mogućnost da stvarno radite, znači ozbiljno. Pa evo na koji način. Prvi način, opet lakši, idemo sad od tog lakšeg, mada mislim da ćemo nekako pokušati da sve ovo što ja večeras pričam za par mjeseci idemo na tumbe, da pričamo od modela 33 pa na kraju ovu potrošnju, jer mislim ljudi se izgube u ovoj potrošnji. Vi dok svojih 6% tamo negdje skupljate na onim prethodnim slajdovima, vi u stvari ste krenuli u posao. I na tom računu akumulacije se jednog momenta mora pojaviti 4500, ako pazarite naravno preko naših partnerskih firmi, i vi zamislite ne možete da uzmete te novce. I ne možete da ih stavite u krajnju potrošnju. Da. Nego možete da zaradite pare. 4500 je jedna simbolična suma da vam samo pokaže da od tih 4500 kroz sistem SNET poslovanja možete da zaradite 500, 600, 700 već eura naravno, već vidjet ćete kako to funkcioniše. Znači, bilo je dovoljno samo da donesete odluku da ćete kupovati preko nas, jedan deo novca dobijate na račun povratka novca, to možete da nekako iskoristite za shopping servis. A ovo ostalo će vam SNET pomoći da zaradite novac, jer vam novac treba za mnogo više od parking servisa.
Poslovni model 2, kako sam ja doživjela, jeste model za one ljude koji hoće odmah da pokrenu svoje poslovanje preko SNS sistema ili u okviru SNS. Ako želite da prvo zaradite, pa tek onda da trošite, onda možemo da krenemo na drugu stranu, odnosno da krenemo u ovaj poslovni model. Pa evo, poslovna klasa, poslovni model, ko je za, nek ostane, kome je dovoljno ono za parking servis, može da nas napusti ovog momenta, je li tako? Evo ovako, nek ostanu oni koji hoće u poslovnu klasu. Račun depozita ili račun kapara jeste ono o čemu treba da najviše razgovarate sa svojim domaćinima. Znači najviše, jer se sve, ali zaista sve fokus ovog posla, znači fokus u smislu tom tehničkom, materijalnom, se svodi na taj račun kapara ili račun depozita. Evo, znamo, koliko imam vremena. Znači, ovdje bih stavila fokus pa da preskočimo sve ostalo. Onako kao što vam je SNS omogućio da kupujući štedite 6%, tako vam SNS sada nudi mogućnost da ne čekate da se na tom nekom računu pojavi 4500 dinara da biste vi osnovali svoje preduzeće u okviru SNS-a. SNS vam nudi sljedeće. Napunite vi taj račun sa 4500 svojim novcima i odmah dobijate poziciju za rad, a taj novac nije ostao trajno zarobljen u SNS-u, nego je to novac koji ćete kao deo računa trošiti u firmama, partnerima. I zapamtite, molim se, ovi koji su prvi put tu, upišite deo računa. Znači, račun kapara nije račun kojim vi stavite 100.000 dinara danas i onda idete sutra da kupite namještaj i sa računa kapara podignete 100.000 dinara. Znači, račun kapara je račun kapara. To je deo, u ovom našem primjeru, to je 6%. Znači, možete skinuti 6% sa tog računa kapara. A on vam služi da zaradite novac. Znači, račun kapara ili račun depozita vam ne služi da biste kupovali preko SNS-a. To možete da radite i ovako i onako. Zapamtite, račun kapara vam služi da napravite novac. Samo za to vam služi. Pa makar ga nikad ne potrošili. Dobro mi je to Tanja rekla pre par mjeseci kad sam uopšte ono malo saznavala o ovome svemu. Pa kaže, nisam ni znala da to možda se potroši. Pa i ne mora da se potroši. Pa šta, nek vam stoji 100.000, pa šta? Mislim, dali ste ulaznicu od 100.000, možda mislim. E sad, kako se to profitno pravo, to što ste vi dobili od SNS-a, kako se to oplodi? Lepo. Znači, uložili ste na svoj račun kapara 4500 dinara, i sve one ljude tamo, onih par hiljada potrošača, obavestili da i oni isto to mogu da urade, da deponuju novac, pa da onda taj deponovani novac troše. I kad vi to njih obavestite, vi onda više niste običan potrošač. Vi ste onda saradnik potrošač koji radi ovaj posao. Radi. Treba čovjeku objasniti šta znači deponovani novac. Eto, to je vaš posao. Objasnite mu šta je i gdje je čarolija, šta je to što taj račun depozita nosi sa sobom ili račun kapara. Profitno pravo je ono kroz čega nas vodi, znači ovaj posao, i ono nam obezbeđuje da kroz binarnu matricu počnemo da zarađujemo svoje provizije. Dakle, ja sam deponovao, ti si deponovao, on je deponovao. Mi smo deponovali, vi ste deponovali, oni su deponovali. I na kraju bude 30 gore, 30 dole. Ili 60 profitnih prava, kada vi donesete u SNS, vi ćete zaraditi lepe pare. Znači, vaše jedno profitno pravo, kada na sebe veže, kao usisivač ili kako god, znači magnet, ne usisivač, magnet, 60 profitnih prava na određeni način, 30 gore, 30 dole, vi dobijate pare. I to koliko? Dobijate 14.000 dinara plus preklapajuće bonuse zarade u kešu. Dobijate 36.000 dinara voucher, to je novac. Također novac kao i ovaj prethodni od 14.000, samo ga ne možete izneti iz sistema i ne možete parking servis, nego ćete kupiti hleb i mleko.
I još imate 13.500 dinara bonus poziciju u drugoj trgovačkoj kategoriji ili ono što je još lepše, a to je da SCNet vam omogućuje da nastavite poslovanje. Znači, ne samo u prvoj trgovačkoj, jer sve vreme pričamo o jednom obliku, to je prva trgovačka, nego da se polako pozicionirate u drugu trgovačku, pa u treću i na kraju ovde piše SCNet vam nudi 6 trgovačkih kategorija. Znači, to je stvarno nešto ko voli da se bavi brojevima, neka uzme i neka računa straota Božija. Evo, preporuka za one koji su ovde videli šansu da naprave još nešto u svom životu, da ovaj dopunski posao, koji zaista jeste dopunski posao i zaista može da se radi tako, pošto su me prvo pitali za socijalno penziju, za sve su me pitali, kako ti ide staž, kod koga si prijavljena, kako to, i tako dalje. Znate šta, napravite vi stvarno par hiljada mesečno, par hiljada eura mesečne zarade napravimo i onda stvarno ne moramo da razmišljamo ni ko nam je poslodavac, ni kad ćemo biti uplaćeno socijalno penzijono i tako dalje. Sve to o čemu vam ja sad pričam možete uraditi preko ovog biznis modela, poslovnog modela, zove se poslovni model 33. Iz razloga, opet, to će vam detaljnije domaćini objasniti, a ako baš hoćete od nas da čujete, dođite ovde pa ćemo crtati posle sastanka. Znači, model 33 vam omogućuje bukvalno da kad jednog momenta, to je 28 akontacija ili 33 profitna prava sebi obezbedite, znači 33 profitna prava obezbedite, svako pravo nosi po nekih 700 eura, toliko je minimalno što možete zaraditi kad uđete s tim velikim modelom. Znači, minimalna zarada, ne maksimalna, nego minimalna, zato što ćete vi onda iz tog posla zaraditi i tako dalje. Dakle, ja sam to tako doživela. Uplatite na svoj račun depozita 100.000 i 126.000, koliko je u našem slučaju. Bolje da vam stoje ovde nego u banci, jer ovde tih 126.000 prerastu puta 15. Znači, 1.500%. A u banci za godinu dana dobijete 6%, a u dinarima 20%. Da? Neka je 20%. A ovde 1.500%, pa neka i na godišnjem nivou. 1.500% za novac koji ste uložili u SCNet, a još možete i da ga potrošite. Neviđeno. Ovde sam pokušala neki raspored vaših PPO-va da najjednostavnije prikažemo, a to je da pošto imate 33 PPA, znači samim tim slaganjem vi dobijate donju površinu tog našeg binarnog stabla popunjeno i onda u gornjoj površini se pojavljuje vaš prvi sledbenik, vaš prvi istomišljenik, vaš prvi čovek u vašem timu. Jer vi kad pravite tim, vi pravite od najboljih. Znači, vaš tim su vaši najbolji ljudi. A najbolji ljudi su oni koji ovde vide ideju, istu koju ste i vi videli. To je taj tim koji pravite. I sad kad vaš prvi saradnik uđe u SCNet, za samo tog jednog registrovanog vašeg saradnika vi ćete dobiti svih onih 57.000 i nešto dinara i plus 13.500 u drugoj trgovačkoj kategoriji kao bonus pravo. I znači jedan čovek, i sad je to, da kažem, ta tema o kojoj treba pričati, ovde u biznis modelu vam jedan čovek donosi zaradu odmah. Bez obzira da li je uplatio jedno PP, dva PP-a, tri PP-a ili 28 PP-a. Ono što poslovni model deli od potrošačkog modela jeste to da vi ovde odmah zarađujete novac. Znači, uplatili ste to što ste uplatili, dolazi čovek i kaže ja imam para 4.500, a vi kažete super. Zašto? Zato što gore vam se pojavljuje 2-2, jel, dva, jedno, vaše jedno njegovo, to je 2, dole imate 32 i vi imate 1.000 dinara. Sad kad meni neko pita kakva je razlika između jednog i drugog, ja mu kažem ovo, ja ne znam kako vi, ali ako ja sa jednim čovekom koji uplati bilo šta zaradi 1.000 dinara, ja sam znači u poslu. Ako meni treba 10 ljudi da zaradi 1.000 dinara, a to je onaj potrošački model, ja onda nisam u poslu, onda baš onako se nerviram, skapavam dok ne stignem do tih prvih 1.000 dinara. Ovde, kad se pozicionirate, imate odmah tu prvu 1.000, a da ne pričam prvih 1.000 eura. Sa dvoje ljudi vi imate preko 1.000 eura zarade. Znači, sa dvoje ljudi u timu koji pravite.
I ono što će mene u ovom poslu zadržati jeste u stvari humani deo ovog posla. Kako god to izgledalo, stvarno je tako. U četvrtom obliku zarade, pošto je jedan od oblika zarade i ova karijera ili karijerne pozicije, vi zarađujete tek onda kad naučite druge ljude da zarade pare. Znači, počinjete da zarađujete tek onda kad naučite druge ljude da zarade isto koliko i vi i više, naravno. I više, naravno. E, pa oni koji imaju takvu jednu viziju poslovanja da ne budu sebični, nego da pomažući druge zarade novac, onda ste na pravom mjestu. Znači, karijera jeste za takvu vrstu poslovanja. Ovdje su, da kažem, prikazani te pozicije, karijerne pozicije, ne znam, 1, 2, 3 i tako dalje. Ja ću vam samo reći u toj karijernoj poziciji 2, šta to znači 9%. 9% dobijate od svake zarade svih prijatelja koje ste uključili, uveli, naterali, prisilili. A šta god da ste im uradili, kad oni zarade novac, vi imate 9%. Znate koliko je to para? I gde to ima, ne znam. Znači, kad mi ispričate gde ima, možda ćemo razgovarati o tim procentima. I to je lepo, zato što tih 9% idu od vaših direktnih linija i vi im kažete, kumo, sestro, tetko, sa vezi s kime ste u poslu, jel s tetkom, jel tako, jel sa kumom. Kažete, ja imam sad na tebi 9%. Ali, naravno, ne može da ima dok ona nije zaradila novac. I 3% dobijate od svih indirektno uključenih ljudi, znači do beskonačne dubine. A to znači od 22. dubine, od 78. Ne znam da li Robert zna koja mu je posljednja dubina. Ne znam, dobro. A sigurno preko 50, to garantujem. Preko 100. Ne? Preko 100. Pa, lupila sam. Mislim, stvarno nemam pojma. Kad ja mali imam 22, jel? Onda ne znam koliko veliki imaju, naravno. Eto, otprilike to je jedna, da kažem, u globalu ispričana priča o SNET poslovanju. Osim, naravno, tog materijalnog momenta koji se provlači sve vreme, ali vidjeli ste i sami da taj materijalni moment neće doći ako vi zaista svim srcem ne pomognete drugim ljudima. Vi ćete onda uz materijalni deo dobiti i ovaj neku moralnu, duhovnu ili već kakvu satisfakciju, a to je kroz, kroz seminare, to je kroz značke, to je kroz poklone tipa automobila, tipa ofisa. Znači, nisu to pokloni, to je zarađeni novac, zaista koji vama sleduje zbog svega što ste u prethodnom periodu uradili. Ono što je bitno da znate, također ponovo podvlačim za nove, to je da ne morate voditi računa o svom poslovanju, o svemu što radite u SNET-u, što kupujete do 28. dubine ili do 128. O tome vodi SNET računa. Vi dobijate vašu besplatnu web kancelariju da samo pogledate koliko para imate i da preko nje, znači, pratite svoje račune, naručujete proizvode i kupujete pametno. Znači, preko web kancelarije vršite i naručivanje. Ono što je u ovom poslu, da kažem, najveća novost, to je ovaj binarni deo, znači pravljenje binarnog stabla. Tu će vam pomoći vaši domaćini, tu vam treba, da kažem, neko vreme da se malo snađete šta je brown, šta je ljubičasto, šta je zeleno, kako se slažu te kockice, ali nije problem. Znači, naučit ćete, složit ćete 2, 2, 4, 4 i tako dalje. Znači, mi, vi, oni i tako i redom, tako da ćete skupiti i naučiti to što treba. Obračuni u ovom poslu su također u sekundi. Sve što budete pazarili evidentirano je u sekundi vaše kupovine. To je ono što daje legalnost i što daje ono da svako ko ovdje stoji, ko stoji tu pred vama, bio to prvi put ili drug, možda kaže, znaš šta, ovo sve što sam ti ispričao, to ovdje piše. Tako Dragan kaže. E, a ja sam ovako vidjela pametnu kupovinu. Kako mi to plaćamo? Znači, mi ne kupujemo za keš, bar one koji su se odlučili da budu saradnici potrošači. Jer se saradnici potrošači slažu sa mnom. Znači, mi idemo u web kancelariju,
sa računa depozita ili računa kapare skinemo onoliko koliko je predviđeno, koliko je ta firma za nas omogućila, sa onih silnih računa tamo koliko ih ima komada, skinemo ostatak, u ovom slučaju je to 94%, baš me briga koliko je posto, znači da je ostatak, napravimo voucher i odemo u firmu partner. E, to je razlika između nas i svih ostalih koji nisu čuli za SCNet. Znači, kad ceo svet bude pravio vouchere, onda su svi čuli za SCNet. Znači, tako treba da radimo da bismo mogli, znači, ovaj sistem, da kažem, da ispoštujemo. Ovde neka moja lična, opet kažem, ovo u principu mi svi ovde što stojimo ispred vas pričamo jednu svoju ličnu impresiju. Ja sam doživjela, znači, taj neki tehnički moment kad me pitaju šta vi treba da uradite da biste postali deo SCNet poslovnog projekta, a ja kažem, registrujte se. Pa sad, ta registracija je meni nekad možda ličila na tu karticu, to bez član biblioteke i tako, međutim, ovog momenta kad smo sa ovom bankom Societe Generale sklopili jedan ozbiljan aranžman, a to je da imamo transakciju bez provizije, tog momenta sam shvatila da mi ID služi u stvari da mogu da otvorim tekući račun. I sad ponovo podvlačim za nove, a posebno mlade koji nemaju stalnog zaposlenja, vi ovde u SCNet-u dobijate mogućnost da u Societe Generale banci otvorite redovan tekući račun. Pa samo zbog toga uđite u sistem. Samo zbog toga što vam, zamislite, neko nudi da otvorite legalno tekući račun. I ništa vas ne pitaju, samo pokažete ID i dobijete tekući račun. Sa tog tekućeg računa prebacujete bez provizije sredstva na namenski žiro račun koji vam služi za kupovinu u firmama partnerima, ali kao deo vaše kupovine. E pa sad kad ste ta tri koraka naučili, četvrti je da napravite voucher, ono jedan račun odavde, jedan odande, kliknete dva puta i odštampate voucher i idete u radnju. To je četvrti korak i zaista su svi jednostavni, znači strašno jednostavni. Peti je da preporučite svima da urade od 1 do 4 i onda zarađujete koliko vas nije sramota. Mogućnosti zarade su zaista neograničene, nisu limitirane. Jednom prilikom ću vam pričati šta to znači biti limitiran, kad budem dobila temu limit. Znači, registrovan potrošač, to su oni koji kupuju cashom i koji nemaju vremena da se bakću, nemaju vremena za vouchere, nemaju vremena da otvaraju tekuće račune i tako dalje. I oni kao takvi imaju povrat novca od 1% i zaradu od 0,5 u 4 dubine. Mada je to jedan manji deo para koji SCNet nudi. Saradnik sa pozicijama, ja bih ih ipak nazvala probači. Nemojte me pogrešno razumeti, znači ne kažem ja da treba odmah uplatiti veliki model, 126.000, ali onaj koji je uplatio, ne znam, 10-15.000 dinara, a nije siguran da je kaparisao veliki model, nego da je samo uplatio da nešto proba, on je probač, ali još uvek ima šanse da se izvuče. Jel? On je saradnik sa pozicijama, zarađuje proviziju na bazi binarne matrice, kako god, teže jeste, ali ima mogućnost. I na kraju, graditelji mreže, znači ljudi koji su uzeli da ovaj posao i urade do kraja, uspeti, znači ići do kraja, pa oni su već uspeli, jel tako? Oni imaju mogućnost zaista da kao takvi, to su oni koji nateraju svoje rođake, prijatelje, braću, kumove da zarađuju 100.000 eura. To su ti koji to rade. Puškom, kako god. Znači, to je to. Graditelji mreže teraju svoje prijatelje da zarađuju puno para. U kakva je definicija. Evo ga malo aktuelnosti. Naravno, žao mi što sam ovaj 4. februar stavila prosto onako na kraju, trebalo je 20. gore da ga podignem. To su akcije za kupovinu, znači otkup akcija da biste bili tako akcionar jedne od SCNet kompanija u Hrvatskoj, Republici Srpskoj, Rusiji, Nemačkoj, Crnoj Gori, Mađarskoj i tako dalje. Znači još uvek ima mogućnosti da i vi postanete akcionari jednog od ovih SCNet državnih, u SCNet u ovih državama. Akcija produžena za NIS do 31. to je još sutra, odnosno danas. I ono što je bitno, to je znači, da ispromovišemo 4. februar kao rođendan SCNet-a, odnosno kao mogućnost za vas da prisustvujete velikom međunarodnom seminaru
u Beogradu, poludnevni može se, ne može se reći, nego jeste, da dođete svi, da vidite veličinu ovog posla, da učestvujete u radosti ljudi koji su ga osnovali, da vidite da to funkcioniše i da lično opipate sve akcionare, pošto je ovo akcionarska firma, da sa njima razgovarate, da sve vaše nedoumice, jer mnogi odavde odu pa kažu ovako, idem kući da složim kockice. Pa kako će slagat kockice bez vas? Pozovite te što slažu kući kockice da ih složite zajedno u Beogradu 4. februara. I evo, o genijalnosti još samo jedna rečenica. Kaže ovako, većina vrhunskih umetnika, književnika, filozofa, naučnika za svoj rad nisu imali podršku i razumevanje okoline u vreme kad su živeli. Većina njih, puno njih. Retko ko je uspeo da za svog veka postane genije, znači da mu kažu, ti si genije. Umre pa za jedno 110 godina kažu, ti si bio genije. Zašto? Šta je problem sa genijalnim stvarima? Rekao Frale da ih niko ne razume. Znači, ovo je vrh svega, zaista ja sam bila strašno puno u dilemi kako tako jednostavne stvari ljudi ne razumu. Pa ne razumu i gotovo. Od njih 100 će razumeti, pa dobro. Nama treba troje, nama 100 ne treba. Da li danas njima veruju? Da li im veruju? Tim genijalnim sistemima? Veruju. Pa mislim, eto, i nama sad neka ne veruju. Ovi koji verujući, verujući nek se skupe za 2-3 godine. Ne brinite, svi će nam verovati. Evo zašto je po meni genijalan ovaj sistem. Još jedna rečenica, ona je bila prva kao ideja, ova možda završna. Vi ovde ne menjate asortiman proizvoda i ne menjate usluge. I opet se šišate, idete kod zubara i idete da popravljate obuću i da kupujete obuću. Znači ništa ne menjate. Ne menjate asortiman proizvoda i usluga koje ste do sada koristili, samo menjate način plaćanja. Pa da li je to komplikovano? Tako jednu naviku steći da promeniš način plaćanja i da zbog toga budeš bogat čovek. Preporučite taj način plaćanja i zbog toga imate mogućnost zarade bez ograničenja ili bez limita. Osnovni koraci, sad ćemo ih samo preskočiti, pošto je to tema večerašnja, znači zaista, ja ne znam da je bilo ovde par hiljada ljudi, trebali bi da dođu da čuju osnovni koraci. To je taj franšizni način poslovanja. Vi kad uđete u ovaj biznis, nemate šta da razmišljate, samo pitate domaćina šta sad ja treba da radim. Dobro, drugi korak šta sad treba da radim i on vam kaže i to je to. Znači nigde vi ne bauljate, nemate gde. Zato jesu osnovni koraci, zato što mogu da se ponove više puta i zato što može svako da ih uradi. I to je to od mene. Donesite vašu odluku, kakva god da je, vaša je i krenite da je osvojite. Hvala vam na pažnju.